popa, ¿no? Ćao, ćao, zašto tako težak korak, šta je to? Ajo, kao da nerado nerado dolaziš? Možemo da... Ma nije, nije nerado, ajde, moram, što moram da me ozvuče tobe. Aha. Nema vremena, majke, izvinjam se. Šta je bilo? Ništa, sad si me dovezlovi iz Pinka i gostujemo emisiju, šta da radim, ništa, sve normalno, profesionalno. Imaš neku tremu večeras? Emisiju, ma jok, ma kakvi, ovo je M6 emisija. Biljana je došla jedno sat i po vremena ranije da bi ne bi zrela. Šta, vidjet ćemo sad, ne znam, prvi put je vidim nakon diskvalifikacije njene. Evo, sad si ilazim dole prvi put. Žala, deluješ kao da si malo uzbuđen, na koliko si procenata večeras? Dobro, onako, ne, na 100% sam večeras. Na 100%. Večeras, 100% večeras. Najgledanija emisija ikad i najjača. Pričamo sve onako kako jeste. A slađa na moru tamo sa Takijem? Nemam pojma, neka je super, baš mi drago zbog nje. Šta da kažem za nju, mislim, ne... Samo sam se posvetio ovaj, večerašnjoj emisiji i to je to. Danas sam dobio poziv i... Da. Da li si ti našao neku devojku? Brate iz Pinkeresa. Da li si ti našao neku devojku? Pa nisam našao. Nemam konkretno nikakvu ovaj, ozbiljnu devojku. Onako, otvoren sam za sve moguće varijante. Reci mi, Zola, što se tiče trudnoće i ne rising, jer šta si uradio po tom pitanju? Znaš što se dešava? Dešava se to da sam, da angažuo sam se ovaj, po pitanju tih stvari. I iskreno da vam budem, još uvijek sam u problemu, ali večeras ću prvi put javno da pričam o tom. A reću i vama, smatram da je djevojka sve slagala, smatram da me izigrala, smatram da je htjela ona na neki način iskoristi, ne znam zbog čega. Imam sve prepiske s njom. Iako mi se dešava u prethodnih 10 minuta jedna jako čudna situacija, da mi se ona javlja prva na telefon, a nije odgovarala na neke moje poruke. I pita me, jesi u Bosni? A reci mi, jel si, znači, se slažeš sa onom slađenom izjavom da je rodila tuđe dete ili, to jest da je drugarica rodila dete još uvijek, ona još uvijek, ili... Ja tvrdim da ona laže, eto ja sam se angažavao da ispitam tu situaciju, da ne kažem sad preko čega, preko koga, ja sam angažavao sve moguće ljude koje poznajem u Beču i čujem da je to laž. Ja ali ukoliko je, istina, ukoliko je istina, šta bi ti radio? Ja bi to prihvatio obe ručke, Bože. Mislim, to bi svaki normalan čovjek uradio, desilo se kako se desilo, a prihvatio htio. Djevojka neće meni da pošalje ni sliku djeteta, niti hoće da priča sa mnom nešto vezano za to kad je ja pitan. Znači, neće ništa. Tuđa. Da, kao ništa odjednom nestalo. Kaže, ovaj moj drug, hoćeš da pravimo babne, kaže, nismo ni vidjeli dijete. Pa rekao, ne znam, mogli ste. Samo pa rekao, daj da ti iscepamo. Naš, mislim, bez ve, da, mogli ste. Mislim, da li traže pare od tebe za dijete ili kako? Šta kažeš? Da li traže pare od tebe za dijete? Ma ne traži, ne radi djete. Se o tom, ma kako, kome da dam, kom djeteta druže, ne djeteta, ne znam kome da dam, ja bi dao, ali ne znam kome da dam, kako mislim. Da li bi bio srećan da ona rodila dete? Vidi, da ti budem iskren, ne znam kakav je to osjećaj, ali čuo sam da je to nešto što je posebno svakom čovjeku u životu. Ne mogu da kažem da sam ja sad bio nešto, da sam ja htio to, ja to nisam htio, to je iskreno kad pričam. Nismo mi, ja sam ušao tek u zadrugu i tu noć se sve to izdešavalo. A isto tako, ne znači da bi ja bio neodgovoran otac, da se ja ne bi ponio prema tom djetetu kao što treba i što svako dijete zaslužuje ljubav svog roditelja. Ja sam možda odrastao bez te ljubavi, kad je u pitanju otac, na primjer, naravno, zahvaljujući majici sam imao sve, ali ne bi nikad dozvolio moje dijete danas sutra tako da odrasta, ali to su boleštine, devojka se, evo javno joj kažem, nek dođe, tražim javno DNK da uradimo, da odemo u Beč ako se ona porodila, ja tvrdim da laže, da je cijelu priču izmislila, da me iskoristi, ali nema veze, meni nije problem. Rekao si meni žao zbog mame što se malo nasikirala. To sam htio sada te pitan, rekao si da imaš neka ta saznanja, neke screenshotove i kad si ih rekao Bosi, što ti je ona rekla? Ništa. Da si rekao uopšte Bosi za to? Pa zna mama cijelu priču, ona kaže da treba, mama je sigurna 99% da je to sve bila laž, izmišljotna i mama vjeruje meni, ali mama uvijek kaže onih 1% to moraš, kaže, da ti pokažeš jednostavno da daš do znanja da je to laž, da kažeš javno. Džaba kaže što ti znaš ako će te danas sutra neko reći eventualno u realitiju, napolju, na ulicu. Sad ti imaš pravo reći ono, imaš kao, ajde da kažem, nemaš ti argument, ali nešto si načuo. Da mi kažeš u nekoj debati, šta ti pričaš, ti si neodgovoran otaca, niđe veze čovječe, kakav otac ja. Znači se ne da se ono što si ti pričao Ivanu Marinkoviću. Ali ja sam sa argumentima pričao. Meni ne može niko u toj ravno sa mnom komunicirati. Treba mnogo još da se treba desi takvih stvari, da prođe, ali nebitno sad to, nego hoću reći to što je on bio, znači sebe, njegov propust, razumiješ, on je pokazao ko je i šta bio u tom periodu. Ja bi pokazao možda sebe, ali mislim,
mislim da od tog nema ništa. Šta imaš da kažeš ljudima koji, oni kažu da, da ti nemaš sreću sa ženama? Miljana izašla, evo Miljana, da, da vidimo sused, da li će biti ili kako? Ma kakav sused, čovječe?